Ćao, nešto ljudi. I tu je Irina i sad čekamo. Ja sam sad saznala da je prva izlazim na vinu, što je dobro i ne toliko dobro, ali okej. Poštovani prijatelji, uskoro počinje, znate li vi šta? Balkan Tube Fest, počinje uskoro uđenje, molim vas u salu, uzmite vaše pozicije, jer počinjemo uskoro. Da li ste spremni? Da li ste spremni? Upravo najveća žurka danas na Balkanu, ovdje! MDS, Balkan Tube Fest! Može da počne samo da vidim ko je danas došao i da li su... Čekaj, pa ne znaš da su došli ljudi uopšte. Si ti video neko? Pa ja nisam nikoga video, ali znam da počinjemo! Sigurno! Ne, počin, ko je došao? Pa gledaj ko je došao. Ko je došao? Moraš da proveriš. Svi su došli! Sad. Da bi voleli? A oni zaslušuju veliku popu, da čujem da ste spremni. Idemo samo aplauz. Idemo samo vrisak. Aplauz i vrisak. Ajde ovako da vidimo ko nam je sve došao danas na MDS Balkan Tube Fest. MM.Mia! Ajde ovako da vidimo ko nam je sve došao danas
sad bila vani, malo se slikala. Sad sam došla tu iz jednog odmora. Tu je Irina i puni telefon. I ja ću isto brzo i tu sjedim. Da, sad malo uživamo, odmaramo se i onda ćemo poslije opet ići slikati. Opet, javljam i htjela sam još samo pokazati da sam dobila ovaj poklon od jedne cure koja radi ovdje i rekla je da je to jedna curica je dala, da ona da meni i tako da dobila sam poklon i unutra ima predobrih slemova i da sad se malo odmaramo, čekamo već dosta kasno, koliko je? A nije 10 do 4 je. I onda, ja mislim da su oko 5 su karaoke i onda imamo roštilj, tako da će biti jako fora. Super je, bila sam se slikati i dala sam intervju, jako je fora, sviđa mi se. I da, evo sad ću Čekaj, da vidim kako radiš kad ide svetlo u oči.